I tamo, kako je jezero će biti dobro? Pa vidit ćeš, bit će malo ladnije. A šta plitko kažeš? Ono jest tamo. Ono... Ovdje je dublje. Pa odemo malo tamo, pa ako dosad odemo na ovo. Može tako mi je sve jedno. Eto. Bolje ne mi to ne. Što ima veze? Tamo ti je dokoljeno. Pa opet da reknemo da smo se kupa na Blidinjem jezeru. Evo nas spremni za plaže, već kupaćim. Vidi ljepote. A nemojte gledati u mene, gledajte iza. Evo nas, napokon smo stigli na Blidinj. Ček, Jablance, da, mi smo na Blidinj, da. I onda ćemo ići na Blidinje jezero kasnije. Tamo malo se bučkat, jest ovo zoomirano, ne tako. Onda ću se ići malo bučkat na Blidinje jezero. Let kaže plitka voda, nisam znao, znači samo... Znači do struka. Aj vidit ćemo kako bude, malo par slika da uslikamo, par videa. Vidite kako mi ajmo, hoćemo u Jablancu, ajmo kod Tome, našeg prijatelja. I dođemo. Lijepo. Ova priroda, nemam riječi stvarno, gledajte ovo. Šta čovjeku više treba? Doći ovdje da se odmoriš. Da uživaš. Vidite. Ništa više ne treba. Tišina, mir, niđe auto. Nekad prođu dole cestom. Rijet, nakratko. Prvo je izgubio... Jesi našao? A nisam. Ej, 100% je tebi ispalo. kako će meni ispati? Kako kad si ti drkao po onom, gepek prije krenu grana? Ne vjerujem, nije ništa ispalo, pa gledao sam bio, ja se preslačio, vi otvorili gepek i vi otišli naprijed, ja stojio onda vidio sam kako sam se preslačio. Nijedno je tad mogla ispasti. Ja tad bio u gaćama, doslovno moje trenerka na podu i ja uzeo svoje papuče, nije više ništa ostalo na onom parkingu. Znam točno, jer ste vi otišli još naprijed s autom. Ja ostao stajati onda sam, sjećaš? Otvoren gepek bio. Sad je neće, jebuda. Izgubio Hrvoje papuču. A vjerujem. Kako je mogla ispasti? Nima i tu nima šanse. Ma nema 100%. Nema ništa. Nema ni sposjedala, nema ničeg. Probaj, Hauk. Znači doslovno sam pogledao dole gdje je guma je, nema i ni tu. Pa kako, gdje si je stavio, čekaj? Doslovno sam provjerio. Gdje je stojala papuča? Ovako tu, povrh svih stvari, ovako stajala tu. A meni je kufer vamo bio, nisam da i vidio. Da ispala tamo kod Tome možda. Možda i kod Tome kad smo stavili stvar. Tad je mogla ispala. Pita mame. Pita samo papuča na cesti. Da znamo. Što će vedno, mogu je natrat upčuk mati. Što nosiš jednu majku, uzmiš jednu odlazku. To je sad cool. Uzmiš lakosta je. Kure. Što? Ovo me drka dok snima. Šta ćeš ljudi, nekad u životu pobjedite, nekad izgubite. Igor je... Hrvo je sad izgubio jednu bitku, ali pobjedit će drugu. Jel' de? Hrvo pokaziva srednji prst. Gdje mi je da se vidi na ekranu? Lijepa kućica, nema nam Šare, prošli put je bio Šare, bio Don Ivan, bio Erika, nema, Erik nam je u Beču, ide na prijemni za fakultet, Erik, držimo svi fige. Da položiš, a hoće.
Znam Miljenko i njemu se nagovorio da će položiti, ne sumnja niko u njeg. Onaj. Nema na Mileta. Svraćimo kod Mileta da se pozdravimo. Jest da je korona, moramo se otići pozdraviti čovjek. Makar da ga vidim. Kako je. Jel ti? Da vidite vi koji ste gledali vas 5, što biste pogledali ovaj video, šta je sa Miletom i kako je Mile. Ja za par dana od opet u, dobro ima još za tjedan i po od opet u Deutschland. Zbog korone moram testorat, pa moram, kad uradim ako bude negativan ne moram karantenu, ako bude pozitivan moram. Valjda neće biti, ne dao Bog da bude pozitivan. Ali eto, moram se jedno ići ranije malo u Deutschland. Inače mogu ostati tamo do 9. skoro. Napočinje Ausbildung Geldarbeit. Šta ćeš? Njemačka kako Njemačka. Uvid mi frizuri, čekaj da ovo malo popravim. Evo ga bolje već. Neka držat ću ovo na glavu. Evo ga ovako. Oh, kako je vruć, vidite, doslovno koliko se svijetli na kameri. Koliko je svijetlo. Ne može fokusirati. To ne par, da. Idemo gdje smo da rošti. Što se dimi to? Uj! Šta su guži? Sad kad njemi počnu navijati u komentaru. Šta ćemo praviti tu? Onda ćemo skontat. Možemo za ručak jedan tepsicu. Čega? Mog krompira, nešto mesa, nešto vidit ćemo s kim ja ću. Ja mislim ti išli nam pitu napravi. Ima se pekare zatvorili, a ta bolan ulazi tamo. Što vi? Da nađeš... Kako nije s ovom kamerom je više širo. Sve da nađem. 2 bukova 9. Što fali? Jel mi ne stoji? Šta je bukovo drvo? Ne znam. Bukva. Buka, šta je bukva? Znaš da je bukova drvo? Jest, manja ne to baš. Male cepanice. Ovako. Jesi opet, bra. Ja sam Bog se masa. Evo na ovo vam je Miljenko, on nije bio prošli put sa nama. Radost! Jesi našao? Aj, jevi. Reši malo kupanje. Ja se već kupaću obuku. Ja isto. Viš, sad sam spreman za kupanje. Si. Gledaj njega, Calvin Klein jebu se. Oh shit. Pa mora kod njega biti Calvin Klein, neće biti Gross. Garim. Ovo ću izrez. Garim. To ću izrez. Vi kod nje Calvin Klein cut. I dobrodošli ljudi, opet idemo. Ja, haj pones majicu da možemo kasnije na kavu neći sjesti. Tu ja ti kontakt. Šta ićemo odmah? Ako bude čudna voda, A tomu? ja neću ni ući. Hoću, ovo se skupat, a? A tomu? Ići tu, voda po naočale jebute. Oj. Kad kretim što ja majicu. A izgor ću ko pička. Pa neću ovdje. Imam ja u torbi majicu. A? Imam u torbi. A ja neće izgor ko pička u auto. Idemo se kupat. Rećemo da je blidnije. Rećemo da je, ima istu količinu vode, samo u dubinu. A čekaj, idemo na blidnije. Pa idemo na blidnije, moramo otići. Ja? Idemo na blidnije. Ma je ljepše, brate, fotografije i to sve. Šta ćeš da te ja slikam? Da mi snimaš kako drkam.
Znate bilo kako pričaš s nama. Oj ja faka, pa izličeć. O ja, Deda ja gledam svaki minutu da ja pratim šta to priča. Jel ja kontam. Da ti to sve ovo objaviti na Otvorite prozor. Zatvoriti. Otvorite. Da, gdje se Milane. Ide rad. Ide rad, rikverc. Ide gas. Znaš kako je to šta u kući, nije? Ne znam, još nije htjela doći kad se ja. To je šarga, kako tijelo. Gdje mi je ključ od auta? Bravo. Wow. Wow. Svi u jedinu su neka priča. Eno mi ili Nema. da? Milne ovdje nikog nema. Sve su mi bili dobro. I on samo... Kad se vratimo... Stisli se od kraja. Svaga. I to nije. O. Vidio sam vam neki dan na Hajduška vrata. Ja vidio sam, gdje je to? To je te vam gore u smrti skroz na planinu. 1200 metara, 1000 i... Bože, 2000 metara. 1900. I gore na vrhu ima jezera. Ja. I oni tritoni u njima zaštićena vrsta na engleskom. Piton? Ja. To su isto gušteri, samo u vodi. Nešto ko pitoni u vodi. Ne, nešto ko gušteri nakon. Aha. Sad ću ovo na YouTube završiti. Kupači snimam. Ma ja, hajde malo fleksa. Šta ću voditi? Šta? Neće živjeti dok živi. Tu. Tu depko skroz. Gdje ćemo? Ne znam, ako još da vidimo tamo kakav je put. A nećemo skroz. Ja, ali ne možeš ovo nije šans. Pa ja lala. No, dobro. A možete tu uskat samo. Je li ovo sve trebalo biti voda? Je. Budi ono naš, najveće sam. Kad nema stopa, nešto čuva. Čuje se vam s desne strane. Da li ćemo mi... Hoći dole? Ne mogu. Ne mogu dole. Fazon. Na, laganin. Jesi ručno povukao? Ne, da je. Duša nije duboko. Oj, Tomo, što je to? Ja se vratim, da mi bude. Odmah cigara. Nije dugo zapalio. Ima sat već. Nije, nego ima
20 minuta. Da zapaljen čin tvoj. Dvije. Ja tražio koliko mislim. Gdje nam je najbolji stati? Ovdje da bude što sličnije ono prošle, a? Da. Zatamlio. Najbolji je uvijek. A? Nije mi privlačno. Ja. Kažem, tako te čitavo jezero, ti kad uđeš, noga ti upadne u blak. Sam se mi bosti. A ovako voda. A pa ovdje je najbolje. Gdje najviše možemo otići? Gledaj baca viri. A vidi fakat. Malo dalje. Trebamo ovdje doći popiti. Aj ko je može pogoditi prije? Ajde. Umalo. Opa, slabo. Pusti jedan po jedan. Ajde ti. Luka snime. Luka ti ne igra. Aj je. Vidi ovo krka na majke ti, mile. Ajde tu ovo. Moja cura sigurno me vara tamo, Milan. Ko će prije pogoditi sinom bocu? Ja mak, da te mi lako zamijeti do sada. Čuj ga. Ne! Ovo ti ja malo potiče to mi. Ne. Ovaj težak. Luka ih frka pa ih jebi. Umalo. Koliki je valjda što opa! Ide ovaj. Ajde vidi. Evo je. To moraš baš preko. Opa! Op, dva kuda. Op. A nije. Sve u malo jebujete, da. Joj se skupni šoku. A najbolje ovdje. O! Jo sam glatko promijenio. A smijem bus voziti? Jedna galepova tamo. Što ne pije? Nek smo mi pogodili ono, ja ne piše mogao gađat manjki. Aha. Upala mi se Što ruka. bi večeras neki grill nešto, a? Ajde hoće, treba. Samo kasnije, ja se prvo Kasnije kad se okupam. Jesmo jak, vidiš, daj, gdje ste cvik. Cvik. Vidna, a jesmo manekeni stvarno pravi. Nije šta. Sad da se ošiša. Zato sam stavio kapu. A dobro je meni još. Bajramić je bio pa nisam stigao. Ide zatvor malo. Luka, Evo, začekaj. kod njega. Vozim palce, jemo svako gdje smo ošli. Mi ovako iz Jablanskog idemo, provozamo se. Više se volimo tu okupat nego Jablansko jezero. Ima u Jablančkom samova, a? Meni nekako niđe veze s ove kupate i vam. Izgledam, odmah imam dojam da je prljavo, razumiješ? Nije ova čista voda. Ono tamo je prljavo, Lidinđe je. Nije prljavo nego je blato ispod, razumiješ? Blato zapravo iščuva onda na vodu. Meni je ovo čudno, brate. Voda. A ovdje ima pitka voda za piće. Jel si polponjel po sukovaj? Nije. Ovdje je bila jedna kantica, ne znam,
Ne smijem slikati. O, kako je lijepa voda. Koliko je ovo nadmorska visina to? 1200. A mašta da ćemo mi izgoriti je put. Isto da sam na vas. O, kurac! Evo ga, vraćamo se i mi nazad. Idemo nešto pojest. Ajmo bre. I popit. Ogladnili smo. Kupali smo se u jezeru. Blidin je tamo previše blata ima i plitko, pa smo došli vamo, bili na drugo ono jezero. Sad se vraćamo. Prazna baterija u kameri, pa ćemo malo napuniti, da ćemo kasnije opet snimati. Možda odemo vidjeti koliko, da se iznajme oni kvadovi, ja da malo se probozam. I moraš gledat vam. I onda vidiš kada gledaš tamo neđeš da... Ja gledam sam u sebe. Znaš, te gledam gdje sam lijep, znaš to. Da, i ja cijelo vrijeme. A dobro, eto gledam sam. Moramo gledat vam. Imamo li još šta za reći? Šta imamo mi zaista? Imamo ćevapa, suđukica i možda neke piletne, ali nisam siguran. Tu nam je Tomo sve omogućio tako. Svaka čast on. Neki on nas zove. I nek smo mi njemu došli. Jest. I šta još? I mene poveo. Eto. Aj, vidimo se u kući. Ćao. Hvala Hrvat, stavljamo teški. Ništa, brate moj. Nije Barcelona. Uje, da sam znao netko. Brate, kupim ga Mek. Šalim se. Ja ne pratim dok. Da smo kasnije došli gasla nas ovaj. Znači dobro smo. Tamo smo prispali. Ništa, sad će se ručak praviti. Daj pive, daj. Ja stavlja se kamera puna. Meni su ja tako znam namjerno onako agresivno, da. Rekao nije ni 2 sekunde, stao ja polijak ovaj glavu. To je takav krompir. Još youtuber. Prpa mora biti. Jesi to kuhan jebote? Neka još malo. Neka. A ipak nije prema sam vrata malo škrinje. Zadimila se. Živ. Otvori. Ja brzat će. Još jedna pola sata da Milan dobro odgladni. A, fino vanka stari. Pa vani ljepše, zato ja govorim neko da vani odu u garažu. Nije vjetar je malo. A, hoćemo u garažu onda sjest, ono da mi ljepše ugodnije sjeti. Pa neka ovdje dok se pečem malo bolje. Pa ne, ali kad budemo jeli. Dobro, nije ni ovdje ružno. Sam je Srbija ovaj kurac dole. Jer bom baš ti. Prizno je. Sad ja rekao, polako Rožo, Ja pušti kurac dole. polako, opuška ne pušimo. Sam sebe što je. Opuška ne pušimo. Gledaj, ti neće, on je srpnije. Onda da i mi vidimo jebalo. Pa ne, nego na čem se voza? A to? Ja, konca isto. Nako to. Jebate nju. Nije ona vidjela splava. Ja ću popit pivu na prazan stomak. Stari, ko da je jutro šta... Znaš šta će da posle reći? Nisam jeo 10. Znaš šta će da reći? Nisam jeo. Nemoj lagat, došao si kod mene Ja jeo si pojeo sandvič. Jao Kako čeptin te sandviča, stid nije? bote, šta je to? Kako Kao više te- si ti čipsa pojeo. Kako te stid nije? Ovako. Dolazi, nosi mi golubicu, golubica jedna svoja isprepadana, Bog hvala od ručine, jedva diše. Ali on još I pili kao sandvič. neke golubca auto. Možeš mislit. Otvorili smo prozor ovako. Moraš mislit. Ja je izbacio odmah, žena ni 5 ni 6 nam u korpu s ranom. Pa ja kajem za Ondre koji pa da povedemo kolubicu kao istučete neko. Jesi mi htjeli na kav sam s bom povesti, nije Trebalo. Ja nju rekao šta špita, ona ništa. Ona je rekao šutljiva nekako. Stida pa ga jebo. A nismo joj smjeli dati da jedu i satrala bi se, onako smo... Na u auto, jevo još sam treba.
Onda smrdi. To je jedno ide. Imam, Bože, sad čuvaj. sam treba dodatna težina. Sad ste od Golubice uradili, sad kad se vrati jučer sutra najmužak na nju navalim i krenuli najmužak od nas letio. A fina da je kakva lijepa je pravo. Može jedno bolan, da izmiješ one stvari. Jebote govorim goluba, lijepi goluba. Ja za goluba govorim. Da ti govoriš o pički golubci. Ne, ja govorim za goluba da je željan one stvari. Aha, ti govoriš za onog s kurcem. Gdje si ti vidio goluba? Gdje si ti goluba s kurcem vidio? Ja tako. Sad razmišljaj. Sad razmišljaj. Čekaj, je li koji kad vidio ptiči kurac neki? Jeste to. Joj, Bože, dragi. Vidio, ne gledao ovog te. Opušte balon. Pa imaš ti šta drugo pametno, neću spuštaj kurac. Moram ga gurat u glavu. Pa ne moraš bolan, znaš da ne moraš malo i to, ne možeš. Ovo je za tebe milina čovjek. Mali jel radi, da. Ja mali autenčar. Bitno je te. Dobro pliva. Jes bitna tehnika. To sam se uvjerio. Ne mogu staviti. Nema Boga više. Ako imate crne pive, samo vam to mogu preporučiti, a ostalo... To je za popti za polt. Za polit stari, najbolje groštilje. Jel? A jeburt. Džima kupi malo špinacove. Ima tamo mijata. Evo, sad je Lovro izgledala, Milan. Oči. Prvo je, gdje je mala? Koja? Znaš, se ljutio na nju boje. Ne kontam. A da, to ono is. Mala se sam ljutio. Kad ti ko spomene, uljuti se. Aha, nemoj, jebi hoći. Odljutio se. Stari, Sad more. Sad ga možeš pipa kako hoćeš, ne se niko ljuti. Koju ćemo ono? A ja duša šta tebe pitam. Šta bilo koga? Koliko je slaba ova odne moje. Ovo je isto došla. Isto je došla s onom. Četiri harmonike i promjena došla. See
ručak mi izgori jebova samo. Pa dobro si. A svaka čast. Dobra, jebo. Kako glas ima, jebo ja Kako malo kaže malo onaj, slušat. šta ćete jest? Nisi ti svakako tu, nego oni sjemeništarci. Jo, znam da će im biti prefekt, to znam, to si mi rekli. Pa, stari, od to dovoljno. Dobro, zato ću doći ja malo da oblažim bol. Ja moram napije, Kontam ja, ali nema vezi. da oblažim bol. O, kako je tužan I to snima. ovaj život moj. O, kako su noći duge ranka. Ja pečem krumpire bez prestanka. Ranka. Ranka, mrzim te. Što se mene tiče, ovo je gotovo. Dojna bi da. Jesi krompir ti isto odbijezi ovaj isto pri Aj kraju. neka malo samo s ove strane da zagori meso. Dobro ti je začinjeno, stari, super. A šta će Bogoslovija bez tebe? Će u nas Suram i prodat ćevape, ova će reći da su otkari, neko će izravno otići da dođe pravnik namjernog potkarija. A Bajer ne uzmiješ nakon kad došao štiljat. A, fuj. A Bajer ne uzmiješ. Ja odem kod Harija i tražim kilu dvije ćevape. A moš, to moš. Ali od stavi puno, češ svega on sebi... No meni budu dobro. Kojeg mijesa ono? Ja mislim da on to svoje što oni peku samo stave. Znam ja odakle im nabavljaju. Pričala mi čirka njegova. O da. Ima čovjek nek se svako gore od njega. Jel, da nije Ja. gore, želja. Koji iznad Guće gore. A mogu. Ma, to ti je Juka od želje. Juka.